Pozdrav na svite ljudje, ja sam Marko i evo danas igramo Skywars na Serpcraft. Tako da počnemo. Mapa je dobra. Eto moja najbolja mapa. Možda i kad ti muvame, možda i ne. Ne se ništa znaju, dobro. Nije da za 10 sekundi potiče 0. Da se spremimo. Tak. Imamo znači začarana zlatna jabuka. Koliko tamo streljiva? Bum. Oho. Samo sam gute pa. Minute pa dobro. Pa dobro bre, što dijamantski mač. Evo sako da se zagradiš od njega. Statula. Hopsa. Opa. Mapa Mycelium. Ne je loše. Ono što mogu nešto možda dodati do tvojeg ostrova, mogu ne odaljeći od drugih. I do centra mogu nešto. No centar ne možeš kovčeg da nastavimo najgore se kad ću treba. No dobro, ovdje, pa ne to, mi treba še... pa ni streli nemamo, Samo što sve fali da padnemo. Ej, Tim! Mili moji! Timbe! Kak ti je mu nevjerojatno. Dobro, odi me na sljedno. Svega nema da ti volame, tepam da se kogu i da vidim. Ovo mapa ko je? Svak može ti doje ovo. Samo treba da znaje da pravi parkour. Ako ne znaje, teško ke dalje. No dobro, hodi me. Sebe pobrzo. Pobrzo be, ej. Hadi be. Gdje je bre kovčeg ovaj? A evo. To mi treba še, jebi be. Nije bi tamo 9 puknio. 1, 2. Hop.
Pop, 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 pop. Fuck! Ako, ova partija kje preživim. Jabuka. Jebus, nenormalni pът jeb. Jebno tebe. Ajde. Pečurke. Jedna pečurka, teško će dođe do mene svega. Ako samo stojim da rok, pa ni to još. Gledamo ovoj patam. To black, kive, dobri. Nema ti ne bilo kot, jak se kažu. Ne be! Pi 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 pi. Ajde, koji može biti tesno? Nemame mač. Na ova epizoda puno će se zadrčimo, tako da moramo da pravimo put, sada epizoda ne bude toliko, evo, 20 minuti. Mora da napravimo put do nekoj dečka. Eto, to je to za ovaj epizoda, se gledamo, ne znam.